Da, puno scena ima u našem Beogradu, glumci će reći nedovoljno, ali postoji određena pozorišta, odnosno određene scene, poput Akademije 28, koje pružaju mogućnost glumcima da izvode svoje autorske projekte. Mi neretko vam prikazujemo sadržaje, dakle približavamo sve ono što možete u okviru Akademije 28 vidjeti, a ovoga puta nam je u gostima draga prijateljica Vesna Stanković, koja 28. tamo igra svoju monodramu Lina od kamena tvrđa. O kakvoj monodrami reč, a ostanite, dakle, uz nas imat ćemo i određene poklone za vas, ali ćemo pre svega predstaviti jedno delo koje nas, kako kaže Vesna, potpuno promeni nakon gledanja. Dobrodošla. Hvala na pozivu i ja se ovde uvek osjećam tako lepo i udobno. Lepo, drago nam je zbog toga, da kažem, drago mi je. Lina od kamena tvrđa, dakle, od koga je ona to čvršća, jača, kakva je priča u pitanju? To je zapravo jedan roman Jovana D. Petrovića, divnog jednog književnika, i to je roman koji sam ja pročitala i toliko me je to negde pogodilo u jednom trenutku. To se sve dešava pre skoro deceniju. Zapravo tačno pre 10 godina. I ja sam, kažem, kad sam pročitala to, 3 dana sam bila tako uznemirena, tako sam bila nekako, ne znam, promenjena, dirnuta, potrešena, pod utiskom toga, i onda sam shvatila da ja moram nešto da uradim sa tim romanom. Roman je pisan u prvom licu, čovjek je zapisivao reči svoje bake. I to je njena životna priča. I sve što se tu opisuje zapravo je istina, istinita priča. Prati njen život od njenog devojaštva, od ranih godina, kad je ona već sazrela kao devojka sa 16 godina, pa se onda udaje i rađa dete, pa joj muž umire, posle toga se ona udaje opet i opet i opet, i tako ona sahranjuje jedno 3 muža. Naravno, tu su ratovi, prvi rat, balkanski, pa prvi, pa drugi. I ona ta taj njen životopis. Nekoliko puta su meni to pomenuli, da to malo kao, jel to liči malo na Petriju, Petrin Venac. Evo, ja sad razmišljam o tome. Zato što je to u dijalektu, ali ne liči. Osim što opisuje život jedne žene. Prosto je ovo, da, žena iz naroda. Prosto je ovo, ja poznam jedan i drugi tekst jako dobro, normalno. Ovo je poetičnije, ovo je emotivnije, snažnije, priča je značajnija, ako to mogu tako da kažem, značajnija je. Postoje neki tekstovi koji se rade i koji tako su malo tralala i mogu da budu zabavni, mogu da budu i lepi, i šarmantni, eto tako, a i postoje neki koji su značajni, koji nešto, zato kažem, ono što promeni nešto i ljude, i one ljude koji to rade i one ljudi koji to gledaju. Svaka druga rečenica u ispovesti ove žene je neka narodna mudrost, koja ne u tom nekom smislu da je ona sad skupljala umotvorine, pa nego ona tako živi, ona tako posmatra svet, tako svoj život i sve svoje događaje. Tako da upravo to, taj naslov Lina od kamena tvrđa, ona zaključuje celu tu priču svoj, već dolazi da kada je to poznih godina njena ispričana priča, gde kaže sve ovo što sam prošla, možda je i to tako trebalo da bude. Ovo što sam prepatila, možda je i to zbog nečega dobro. Ko zna zašto je to dobro. Ali ja sam shvatila, uvidela sam da je na svetu najtvrđi kamen, a od kamena tvrđi je samo čovek. Jer što je istina, šta sve čovek, kad samo gledamo koje su sve nedaće dešavaju u životima ljudi, mislim, evo, moramo opet da se vratimo na današnji dan, danas pre, jel, koliko godina smo imali taj neki najveći potres, što bi se tako rekao, i to u doslovnom smislu, pokrenulo to bombardovanje, tako je. Jer ja znam, recimo, kako je to mene promenilo. Ja nisam imala taj strah u tom periodu, pa da živim u podrumu ili sve. Ja sam čak se borila osmehom, stajala na mostovima. Pa ljudi su dvojako reagovali, da. Pisali smo neke grafite, nosili one target, jel, mete, kao one papiriće na grudima i tako. Međutim, igrala sam Riziko, jeli, roštiljske kobasi, i uživali, kao bilo nam je super. Igrala predstave tokom celog bombardovanja. Da, pa igrali su se po pozorištima. I to bez nestane struja, mi nastavimo pod svećama i tako. Ali ja samo znam kako je to mene promenilo.
prvo što sam bila toliko ponižena, ja se dan danas toga sećam samo kao jednog velikog poniženja, a drugo je... U kom smislu si ti lično bila ponižena? Lično sam ponižena da tako može da se ceo svet neko udruži protiv nekog naroda koji, ako je neko više mrzeo Slobodana Miloševića i tu, to sam bila ja, a ja sam bila bombardovana, dakle ja sam kažnjena zbog toga što ne podržavam tu vlast i sve. Tako da i ponižena tim nekim demonstracijom te sile na taj način u 21. veku, mislim već, mislim, tog trenutka nije bio 21. ali na pragu 21. I tako, ali znam kako mi je promenilo, na primjer ja sam ranije volela vatromete, pa kao ja, to je neka čarolija, pa gledamo, ja sada kad čujem vatromet, mene zaboli želudac. Ostavi tragove, samo mi nismo bili svesni. Tako da, ali uvek terapiju pronađem za svaku svoju boljku, pronađem u pozorištu, tako da ja želim da ponudim za, evo, 28. za ovu predivnu predstavu koja je toliko čoveka oplemenjuje, toliko unosi radosti u život ono ko to gleda, bez obzira što na momente priča je i potresna i tako. Tako da hoću, mislim uvek da je terapija, da je umetnost, kultura jeste terapija. Kad neko nešto pročita, kad odgleda, kad čuje, kad... Kad uradi, napravi nešto, ne mora da bude veliki umetnik, ali prosto... Ne postoji oni koji... I kuvanje može bude terapija. Neko stvara umetnost, a neko konzumira. Dakle, ona je terapija i onom ko stvara i onom ko... Ja hoću da podelim dva puta po dve karte. Dakle, vi ćete reći sada telefone. Evo da, javite se 265-0485-011, pozivni broj za Beograd, i dobit ćete dve karte, odnosno dva puta po dve, dakle dva gledaoca neka se jave za predstavu Lina od Kamena tvrđa. Da, ostavit ćemo na blagajniće na njihovo ime da ih sačeka. Da, ostavite ime i prezime kod naših organizatora i producenta, pa ćemo onda tako i da regulišemo. Da, inače, ova predstava zaista, eto, mogu da se pohvalim, ona je učestvovala na niz nekih festivala domaćih i inostranih, od Zemuna. Kažu ljudi, nije učestvovala da nije neku nagradu donela. Pa pobedila, evo tako da kažem, prosto je to, zato što kad se to potrefi i glumcu da naiđe na svoju ulogu, ulogu svog života, na svoju, kao da obuče svoju košulju i to tako nosi. I evo, ja to znam da neskromno zvuči, ali taj festival već 40 i nešto puta se igra, festival monodrame i pantomime u Zemunu. U Zemunu, da. I prvi put u istoriji tog festivala sam ja dobila dve zlatne kolajne to isto veče, to je baš za Linu, pre 10 godina. Dakle, tako da sam ja, to je kao kad odeš da trčiš maraton, pa dobiješ prvo i drugo mesto. Divno, divno. Govorimo o narodu i dakle o tim narodnim mudrostima, Vesna, i nekako čini li ti se da s godinama sve više razumevaš nekako to što roditelji nas uče, dakle mi svuda usput čujemo te narodne izreke, neretko se dešava da ih i ne razumemo, ali da vremenom nekako ispadne da smo sve odgovore imali negde usput, samo ih nismo čuli i nismo spremni bili da to učinimo. To su ti čuveni znakovi pored puta, da li ih mi pravilno uočavamo i da li ih pravilno tumačimo. A sve te zaista narodne umotvorine, posebno kad su to neke te poslovice, ja često čak i primenjujem i tako to živim. Jedna je zaista to moja negde, to je ko zna zašto je to dobro. Meni se mnogo puta dešavalo, i sad ja kad sretnem te neke svoje prijatelje, pa mi nešto se žale zbog nečega, zbog neke propuštene šanse, zbog neke velike nedaće koja se, osim naravno ako je to u pitanju neka teška bolest, smrtni slučaj, to onda ne može se porediti. Ali da li nije dobila posao koji je žela, ulogu koju je žela, ostavio je dečko koga je volela, i onda kažem, sačekaj malo, vidjet ćeš, ti ćeš da slaviš ovaj dan. I kako je moguće? Zato što sam ja to na svojoj koži doživjela više puta, mnogo puta, da zaista, da kad sam u nekom trenutku pomisla da je kraj sveta, da kao eto to je sad, nema kraja, onda se vidi da zapravo to tako treba, da treba samo da slušaš negdje, da pratiš, da pustiš. Ja ne mislim to sad kao neki fatalizam, pa kao prati svoju sudbinu i to, možemo mi mnogo toga da utičemo, ne možeš samo da legneš i da čekaš da ti se nešto moraš da radiš. Da ti stigne, moraš i da radiš i da se boriš i sve, ali ako se nešto ne desi, to tako treba. I treba to da prihvatiš i da uživaš u sve. I to je ono, budi srećen u svojoj koži. Budi radostan zbog toga to što jesi, uživaj u tome. Nemoj se, uvek je ta trava zelenija u tuđem dvorištu, već je parče tamo negde. Zato što ne znaš da vidiš svoje. Nemoj biti nesrećan zbog onoga što nemaš. Ajde, pokušaj da budeš srećan zbog onog što imaš.
Dakle, ne znam, ali ljudi su skloni da kukaju, da se žale. Evo, sada juče kiša pada, jao kuku, pada kiša. Gde god uđeš, neko se žali na kišu. Dobro, to utiče malo na raspoloženje. Pa na raspoloženje jeste generalno, ali šta da rade ovi jadni Holanđani i ne znam tamo ovi tamo... Gde im pada kiša svaki dan. Škoti i Islanđani, ne znam, gde je potpuno tamo pada kiša 7 puta dnevno i to je normalno i oni su depresivni i sve, ali ne možemo. Mi se žalimo, bilo je u januaru 15 stepeni. Kuku nama 15. Ja kažem, pa divno je. Ja sam nosila majicu sa kratkim rukavima. Kažem, nezdravo je. Kažem, ja sam baš zdrava kad je 15 stepeni. Mislim, divno mi. Onda padne sneg. Jao, pao sneg. Pa, januar je. Pao je sneg, normalno. Ne, ljudi vole da se žale. A zašto? Šta misliš? Zbog čega? Imaju opravdanje za neke svoje... Imaju opravdanje za svoje neuspehe. Imaju opravdanje za to što ne žele da se potrude. Dakle, sve im smeta. Te je vreme. Politika. Imam drugaricu jednu, evo sad je pratim nešto na Facebooku. Toliko je, ne samo jedna, desetine, ogorčena na političku situaciju. Sve svoje neuspehe u životu. Pravda time. Pravda time, dakle. Jesi završila fakultet? Nisam. Ali kriv, ko ti kriv? Nisi, sedi na stolicu, zagrej stolicu, nauči, dakle, potpuno pa sve. Ali šta onda ne bih imala posao? Pa je li imaš sad posao? Onda bi imala veću šansu da nešto, bar bi imala neko iskustvo, bar bi imala neko znanje, negde bi nešto. Tako da ljudi nesrećeni u braku, pa mu je krivo ovaj, pa mu je krivo onaj. Dakle, ja to negde razumem donekle, normalno da ne možemo da se pomirimo sa tim što imamo. Treba da radimo na tome da se sve poboljša, pa i politička situacija, ali od nas samih. Hajde da prvo počistimo svoje, sebe. Poboljšaj sebe malo, poradi na sebi. Od nas kreće promjena. Šta je ono što si naučila od tih mudrih žena čije si živote proučavala, izgovarala, dakle, analizirala? Jesu li bile mudrije od nas danas? Naučila sam da se borim. Bile su mnogo mudrije. Kad su me pitali nekoliko puta, ja kad sam radila Milunku, naročito, mada i Lina je veliki borac, ali na drugačiji. Oni su rođene istih godina i eto ja radim te dve, igraću ih do kraja života, te dve žene koje su, obe su se borile, ali ova Lina na jedan ženski način u okviru svog dvorišta, svoje porodice, a ova heroina luda koja je potpuno otišla i da se bije protiv celog sveta sa 12 medalja i predvodila tamo bombaške napade i bila pešadijski nared, dakle potpuno ne, onako čudesna, posle rata 34 dece othranila, troje usvojila, jedno rodila, mislim onako, ne, snaga i energija. Šta sam naučila? Ta borba koja nije kao borba, pa kukam jer moram da se borim, nego se to podrazumeva. Jer to je negde... Moraš da živiš, moraš da... Tako je. Ideš dalje, dakle nema, pa boli. Pa nije hrabar onaj ko nema straha. On je lud. Nego je hrabar onaj ko se boja ide, uprkos tome, boli me, ali idem dalje, trpiš, ideš da radiš nešto. E, to sam naučila. Naučila sam da se ne žalim, da ne kukam, da ne zapadam u tu neku svoju... Apatiju. Pa neku apatiju, tu neku letargiju, nešto, dakle sve, nego ideš, izađeš na crtu životu i život dođe tebi, raduješ se i sve. To je, dakle, i šta još nešto sam naučila? Da volim život. Dakle, ta ljubav i prema svetu, prema životu, prema... Ja izađem, sad me malo u komšiluku, verovatno malo smatraju ponekad malo ekscentričnom i ludom, procvetala mi je trešnja. Imam jednu trešnju koju smo zasadili, moj muž i ja, dve trešnje. Jedna se zove Ljubica, jedna Vida, jer se tako zove moja ćerka. I ja izađem, ona je sada procvetala. I ja prođem, pa pogledam da li neko gleda, pa onda vidim da li ima neka pčela ili bumbar, pa poljubim one cvetiće. Kad vidim rasvetalo ono drvo, dakle, potpuno. A ja dođem popet malo, sve to, pa zagrlim. Ja kažem ovako, tvrdim uzemljenje, mi zaboravljamo na prirodu, na sve. Kad je toplo, lezi malo, ja to zovem uzemljenje, prihvati, lezi malo, bar minut jedan na zemlju i kad vidiš drvo, sagrli drvo, 10 sekundi i grli ljude. Prijatelje, roditelje, decu, sve. Ta razmena, psa, nije važno, živo biće, voli. Dakle, to, ljubav. Volimo se, grlimo se i gledamo dobre naslove i dobre predstave. Dakle, vidimo se 28. Tako je, 20. Akademija 28. Da čujemo jednu životnu, tešku, ali lepu priču. Lepu, potresnu, divnu, dirljivu i naravno, posle toga ćemo isto negde u aprilu da se smemo i to znam tačno kad, 13. aprila, na isto mesto se smemo i pevamo u Simet i Vanilu. O, divno, s beogradske zvuke, beogradske pesama i života. Da, i naravno opet po zna koji put opet
gošća. Da, doći ću, da ponosno kažem. Da, 13. Treći put. Evo, 13. već najavljuje, mada se zaboravim. Ali najavit ćemo do tada. Najavit ćemo ponovno. Hvala puno, Vesna, i hvala na divnim predstavama koje priređuješ Beograđanima i ljudima šire od Beograda. Molim.